Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam praviti kolač iz blendera. Da, dobro ste čuli, iz blendera. Uživajte! Prvo ćemo isteći jednu veću pomorandžu koju smo potopili u sodu bikarbonu, kao što vidite, da bi očistili od pesticida. Jedno 15 minuta je bila potopljena. Sad ću samo da je isperem i da isečem na kocke. Pomorandža je bila potopljena, bez obzira da li je ljuštila ili ne, ali ovaj put smo je malo duže ostavili zato što ide i kora zajedno sa ovom pulpom, što bi rekli. U blender ćemo staviti sve sastojke osim brašna i praška za pecivo, to ćemo staviti zadnje. Znači kad prvo ovo usitnimo, onda ćemo stavimo ostatak. Podmljuska, bit će kolač s kalcijumom. Pošto smo se malo precenili sa posudom za blender, mala je za završetak kolača, dovršit ćemo ga mikserom. Znači ostalo je još samo brašno da se doda. To i prašak za pecivo i to ćemo da završimo mikser. Tako da nemojte nam zameriti, to je polu kolač iz polu blendera. Smesu ćemo prebaciti u kalup. Možete okrugli, možete i ovaj, kako god hoćete. I prebaciti posle u rernu na 180 stepeni jedno 45 minuta. Naš pomorandža kolač iz blendera, odnosno blendom miksera, je gotov. Miriše božanstveno, zaista. Sačekat će samo malo da se prohladi, da možemo da ga isečemo i pospijemo prah šećerom. Toliko o tome. Nadam se da ste uživali kao i mi i da ćete nam javiti utiske. Ćao!